iako sam možda u tim situacijama bio jako dobar i pokušavao, ali prošlost je prošlost koja ne može u tim situacijama da se ispravi. Ne možeš da si, ne znam ti šta. Kao što ti imaš muku u glavi šta ti se sve desilo, šta si sve prošla, da kažeš, pogotovo u ovaj zadnji period. Šta ti misliš da ja nemam? Evo, brat. Šta misliš da ja ne razmišljam isto i mojih sranja šta sam napravio u životu? A šta ću? Šta treba da se vraćam? Znaš, ljudi koji gledaju, oni misle, jao, naš, trebao je sa ženom biti. Druže, da sam trebao, bio bi. Bio bi. Kome ja da objasnim da nije išlo? Bolje da budem sa njom u najboljim odnosima i da bude kako treba, nego da se mučim, druže. Nije išlo. Nemoguće ispraviti neke stvari koje sam sjebao. Nemoguće. Ali bi bio tu, šta god da se desi u životu, tu bi bio. Znaš, ko što i evo iz tebe znam 2 mjeseca, pa ti posvećujem tu pažnju, ne znam ti šta radim za tebe. Druže, meni kad je zajebancija i kad se zajebao, ja se zajebavam. Razumeš? Kad mi je zajebancija, ja se zajebavam. Ti nisi sjajna, djevojka, ti nisi sjajna, kao ni ja što nisam sjajan. Generalno mi nismo, većina nas nismo sjajni, ali to je život, tako. Ne bi sebe menio ovakav kakav sam nikad više, u životu ne bi sebe menio. A vjerujem da ti sebe ne bi promijenila, jel tako? Nešto da bi se menjala sa nekim. Ja sebe ne bi menio, nek sam ovakav, ne bi menio sebe kad vidim, znaš, nebitno je to. Ide život, šta ćeš sad, druže? Ne možeš ti u glavi razmišljati sad šta ti se sve desilo, sve te to drži. Drži i mene, ali... Voli me kurac, iskreno da ti kažem. Najiskrenije. Da mi je dijete živo i zdravo i majka, ostalo, svi mogu da se snađu. Svi mogu da se snađu. Svi. Svi mogu i da rade i da... Meni je lako. 5 godina, Bog te jebo, ovdje sjedim. 5 godina, svojom, naravno da bi zaradio svojom krivicom, druže, 5 godina sjedim. Šta je meni lako što sam bez djeteta 4 godine? A ne može, niko ti neće doći i reći, razumem te što si možda napravio sranje, što si se ti zaljubio, ne, što si se neko dopao, što... Neće niko reći to. Normalan. Malo je normalnih. Normalan će možda i se zapitati, jebote, možda je stvarno čovjek u pravu, možda se to deži, jer je ovo njegov život ovdje. Znaš, a većina kretena će reći, vidi ga ovaj. Nisam, druže, ja od gvožđa. Ali je bitno, daj ovo, daj ono, treba ovo, treba ono. Bole kurac, druže, za mene kako je meni. Znaš koliko ih boli kurac? Evo ja da ti kažem jednu stvar. Ali je bitno, druže, da se kaže kako sam ja to i to uradio. To je najbitnije.
šilje, kurac, svi suđe, idu tamo, idi vamo. A ja, druže, sjedim ovdje i pravim budalo od sebe. Kidam svoje živce. S budalama. S budalama. A ništa mi to biće. Vidi, druže. Daj, stavi sliku, stavi da budemo svi zajedno. Kajem se šta sam uradio, možda će biti bolje. Kajem se, iskreno se kajem, nisam ni znao šta me snašlo. Ne mogu ljudima da objasnim da su magije bile u meni, razumiješ? Ne mogu ljudima da objasnim šta se dešavalo. Kajem, nemoj stavljati mene, nemoj stavljati ono. I ne sviđa mi se ovaj, ne sviđa mi se taj, što se družiš, ko su ti ljudi, druže, znači, sve meni isto se, meni je pun kurac, da ti iskreno kažem. I meni je pun kurac. Znaš? I meni iskreno. Pita li mene neko kad sam u problemu, nego mi rešavam probleme sa drugovima? Ne pita me niko, druže, kako je meni. Niko. Ali neću, danas je slava i neću da pričam, razumiješ? Nema potrebe. Kad nisam pričao, neću ni pričati ni sad. Svako ko je sa mnom ušao u bilo kakav, ono, znao je zapravo ko sam ja. Nema tu dalje da se priča. Bitno da sam govno. Ja sam, volim žene. Volim kurac. Kurac sam trebao da zavolim. Baš kurac sam trebao da zavolim. To mi je jedino ostalo još da to zavolim. Možda mi je i to bolje. Imaš ljude, druže, koje boli kurac za sve u životu. Kako je dijete, kako je žena bivša. Bole ih savršeno, druže, kurac. Imaš takve ljude. Ali ja se jedem. Ja se jedem u sebi. Kosa počela mi opada. Bog tebo, gledaj mi zaliske, do pola glave mi došla. Razumiješ? Šta treba da stresiram zbog koga ovdje, da ne spominjem nime? Sad. 3:15. Imam dovoljno iskustva.